Moja kuća se nije niko bavio politikom, nismo niko bili aktivni u nikakvoj politici. I to da u snu nisam niti sanjala da bi mi neko dijete ubio. Ona su ljudska prava, ne samo da su ljudi ubijani, nego im je otimana imovina. Recimo, evo, imam tu kuću preko. Ja sam svojim očima gledala kako taj koji je zauzeo tuđu imovinu vozi stvari od toga prethodnika, Srbina, jel, četnika, vozi svoje punici dole. Ja gledam svojim očima, čovjek dolazi iz Srbije, da uzme barem svoje stvari ako ne može u kuću. Nema stvari, veli, to su odnijeli neki drugi. A ja svojim očima gledala kad su vozili punicu. Mislim tako da kršena su sva prava. Mislim i ona, ne znam kako bi se uopće izrazila, na svim nivoima su kršena ljudska prava. Nisi imao pravo niti na život, što je najteže u svemu tome. Nisi imao pravo na svoju imovinu, nisi imao pravo glasa, nisi imao kome požaliti, jer su svi bili jednaki. Ti nisi imao nikoga, nikoga. Putovala sam stalno, sin mi je bio u Njemačkoj, bojala sam se iza njega da mu se što ne dogodi, pa sam malo bila tu, malo tamo, tak stalno sam putovala. Ovdje su mi kuću, kad sam god se vratila, iz Njemačke od sina, uvijek sam neke druge stanare našla u kuću. Moji su kuću davali na raspolaganje koje god htjeo, tako da su mi opljačkali kuću, sve osim namještaja. Nisam jednog peškira imala kad sam u kuću došla i mislim, to mi sve skupa nije bitno. Meni to nije važno. Zovem telefonom, javi se neki muški glas. Ja kažem, oprostite, ja sam se zabunila. Kaže, niste se ništa zabunili. Veli, da li vi tražite Duška Malovića? Ja kažem, ne, ja tražim moju kćer, ona s njim tu živi. A on kaže, hoćete doći u policiju? Ja kažem, kako policiju, šta je bilo? Pošto da dođem u policiju? Kaže, pričekajte malo. Ja onak čekam i on kaže, doći ćemo vi, mi k vama, dajte nam vašu adresu. I ja kažem adresu i sad čekam. Pa nije bilo sigurno pola sata, to je meni se činilo ko vječnost. I onda su došla dvojica u civilu, doneli su sliku od male i pitaju, je li to vaša kćer? Ja kažem da. Ja kažem, šta je bilo s mojom kćeri? Kaže, nije ništa strašno. Ništa strašno, dijete ubili još na večer. Ne znam, ni dan danas ne znam. Nikada, da li do pola noći ili posle pola noći. To je bio 17.9. I onda su nas odvezli, pitali su me, imam koju susjedu tu. Onda tu preko susjeda ova moja Milka. Ja sam ju zvala, rekao, Milka, evo, zovu me da idem u bolnicu, ali da nekoga povedem. Rekao, ne znam šta se pita, šta je? Ja kažem, ne znam šta se dogodilo s Ljubicom. Sam rekao, to meni nešto ne miriši na dobro. I ona se spremila i oni meni, znaš da se spremim. I šta se rekao spremati? Bila sam u trenirki kod kuće, nisam se uopće htjela spremati. I tako kad su nas oni odvezli u bolnicu, vuku mene u hitnu. Ja kažem, kako hitnu, šta ću ja? Pa ja sam gore radila 35 godine. Kud u hitnu? Da dobijem injekciju. Pa ja, meni je sve onda bilo jasno. Ja kažem, pa injekciju ste trebali ubojici dati onom kom je dijete ubio. A u međuvremenu su tu moju susedu odveli u mrtvačnicu i ona, vidim ju da ide tamo na vrata, ulazi, ne može, od plaća se zaustaviti i viče, Vera, to je tvoja Ljubica. I šta? Kak sam ja otpuzala u mrtvačnicu, ne znam. Uglavnom sam vidjela svoje dijete tamo. Mrtvačnica je bila prepuna mrtvi i ona je bila među njima. Nemam ti šta reći.
Ja u petak sahranim dijete, u subotu još particetl na vratima. Stoji osmrtnica ona. I dolaze tri sa Mercedesom, isto u civilu, svi troje. I zvone na vrata, ja otvorim, traže Ljubicu Solara. A particetl na vratima. Znaš šta? Da ti od žalosti srce pukne. Ma ja kažem, koju Ljubicu? Pa koju Ljubicu jeste ju ubili? Koju Ljubicu? O, veli, oprostite, vas, jeste vi mama njezina, vas smo trebali. Ja kažem, da, ja sam, šta trebate? Da, idem u policiju dati neke podatke. Ovdje kod mene bilo stvarno ljudi u kući, moji prijatelja koji su i ostali prijatelji. I tako da ja onako kak sam bila u suknji i bluzi, pitam je li se trebam obući, je li trebam uzeti kakve podatke, svoje, jel, lektimaciju ili šta. Ne treba ništa, oni će me vratiti natrag. To ne možeš vjerovati, to maltretiranje. Da te ispituju, džet je sin, džet je muž. Ko je malo ubio? Da li ja znam? Mala je bila drogeraš i bila je diler droge. I ubili su je oficiri JNA. Znaš šta? Kako sam sve ti 15 godina. Zato od samog tog početka ne volim pričati. Teško mi je pričati o tome. Jer kroz sve ponovo prolazim. Moj se život promijenio. Sve ide na glavačke. Sve naopako. Nemam volje za ništa. Jedina bi mi još... Ono što bi mi neko zadovoljstvo moglo napraviti, to je da ubojica dođe pred lice pravde. Da ga ja pitam zašto si mi ubio dijete. Evo, to mi je još jedina nada u životu koja me drži. Valjda ću to doživjeti, nadam se.